Kanal Eksplozije vam prikazuje. Luna zabrinula za drugare, imam isti virus koji je imala Dijana. Đoganijeva otkrila da je plakala kada je Misica preminula. Luna Đogani rasplakala se dok je gledala uspomena Stefana Karića i Misice Dijane Milojković, koja je svoj život okončala nakon teške borbe sa opakom bolešću, a Đoganijeva je pred milionskim auditorijumom otkrila da i ona ima isti virus koji je imala i Misica, te ovim zabrinula mnoge. Uvek se rasplačem na pomen njihove ljubavi. Saznala sam da je Dijana imala taj virus koji ja imam sada, tako je sve počelo. Daleko bilo da ja strahujem od tog ishoda, ali potreslo me je. Ta devojka budi nešto u meni, svaki put u meni budi da se rasplačem. Nešto ima u njoj. Kada je otišla, plakala sam kao da mi je rod, govorila je Luna. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.